Evo nas nazad. Sjajni gosti, ne, čudne teme u međuvremenu. A zapravo i nisu. A, C, grom, D, C. Kako se Ra prije pričala, E, C, kako se rekao? AC, DC, moj TV si na Sisi. Tako su nas zezali punkeri po gradu. Aha. Ja, znaš, a ovi Sex Pistols, mi smo govorili Sex ovi kornišoni. Kurčići smo ih zvali, oni sa onim bojnim i tako. Tukli smo se s punkerima. Aspirini posla, ono, znaš, se piju, jelanac ti spuco ovdje po kičmi, usrana motka i to. Bilo je dobro, ono, redenike smo nosili sa nitnama, one, znaš, one kao narukvice i to. Bio je fajt između heavy metalaca i punkera, to je bio najveći, kao Partizan i Zvezda. Ne, ja sam crtao ono Kiso na krila, Saxon, jakna, Brown, nisam nikad volio da budem stereotip. Svi crnu Harleyku su nosio, a ja sam naručio Brown onako kao military Brown, tamno Brown i beš. I Saxon mi je pisalo odavde do ovde. I onda oni su stavljali ovde bedževe, a ja sam išao na makiš gde policija trenira pucanje. I skupljio čaure i lepio sve čaure po jakni. To je bilo kilogram i gvožđurije po meni. Čizme one Brooks ili one kaubojke. Ja isečem špic i onda aluminijumskom trakom, jer nisam voleo one špicarojke. Da. I onda probijem ovako, dva šravcigera crna probijem kroz čizme i kao idem na koncert s tim i vadim šabere i bodem. I kao izvuj, skinite. Evo, kažem ti, nosio sam kofu veštačke krvi na motle i kru. I pitao me sad onaj redar, ulazim u koncert salu, kao, zemljače, šta ti je to? Ja kažem, rekao mi domar za održavanje do backstage-a. Normal. Prilazim ono u publici, razumeš mi? I vatam, nekad, pustite mi. Ja onom kofom, znaš, ono, znaš, dolazim do onoga da bacim na njih kao veštačko, kao, pazi, ideja. Prvo izbacili mi iz koncerta, ali sa zadnje strane u kontejner, razumeš? Da. I ja uzmem, zavalim, neki mučenik bio pored mene, ono, kao treskavac, opali ga ovdje, prevrnu se ona kanta na meni njega. Možda zamisli se onom gvožđurijom, s onom kožom, zategnuta mi. Jaja mi kod da sam dva para čarapa stavio. Kristina je u zadnjem programu. Zategu se sve i ona meštačka krv i ona boja i ja i on. On kaže, što mi ovo uradi? Nema ništa ni od koncerta, ni od ničega, brate. Mili, smorili se ljudi sami. Ne slušaš ni muziku više, nije ti do ničega. Kako? Ali doživeo sam, na primjer, da frontman grupe Europe u Final Countdown u pesmi skoči sa zvučnika, pa to je bilo sigurno ovo. I da zakači Maršalovo pojačalo. I druže, mili, iskrivi nogu, polomi nogu na koncertu. Pa Van Halen, nastavnik fizičkog, čuveni. Isto, istegne, skoči ono njegovo, znaš, ona špaga. I padne na dve gitare sa duplim vratom, zakače ono postolje, razbije se. Takve scene, ja žalim što ovo nije bilo u mom životu tada. Nego su bili Fuji, oni idioti što kupiš, imao si 12 i 24 komada. I to znaš kako? Klinci smo, ja pun ko brod, ono, samo je bilo šana mana, ono čororo. I odemo sad, na primjer, odemo u Irsku, u Dublin, odeš kao da gledaš koncert AC/DC-a, predgrupe, Uriah Heep, Motorhead, ludilo, znači milion ljudi procirkuliše za dva dana. To je gudre, svi se gudriraju, a ja jedini straight, mislimo da... Zamisli tebe još da se gudriraju. Možeš da zamisli. Zamisli Kristijana, možete. Ne, ne može nikako. McDonald's bi me zvali, pa šta, nema ono što... Kao onaj klom bi išao i pucao u sebe i u njih. Pa ja da ne znam šta bi radio. Jeo bi taksimetar, na primjer. Ja uđem onaj yellow cab u New Yorku, razumeš? I udaram nogama čoveku u ono staklo pancerno da proverim da li ono može da izdrži. Normalno. Čovek me odveo u policiju. Znaš ono, ma pustite me druže, ma pustite me druže. Ulazi bre u 10. stanicu, sine bre. Kakva lupanja stakla jebo. Kao huariju jebo. Ali samo da proverim je to. Ma ne, ali mislim, takve sam kombinacije imao. Moja misao, moja ideja, moja ambicija.
moj život, moja interesantnost prema otvorenom svetu i prema svima je bila toliko velika da oni, e sad kao Hans Christian Andersen, ne izmišljaš priča. Pa šta, Manco, pričamo o tvom životu i sad mi ga ti ispričaš. Naprimjer, s dečkom sam bio 3 godine u sobi. Ja i on i niko više na svetu. Dečko ubijen sa 10-godišnjom robijom, grize nokte preko zanoktica. Ne zna šta da radi, ne zna da crta, ne zna da peva, ne zna da igra, ne zna da trenira, ništa. Puši, a ne sme da mi puši u sobi. Znači, jede malter grize. Za 15 dana dečko trenira, nabacio trbušnjake, jede ovas ujutru za doručak, naručio je kevi med, promenio, namestio kljove, posle 3 godine kao maneken sam u Milanu. On propalitet, radio tašnice, šmrko speed i tablet. Kad nema speed, on ubije 2 haldola i ovaj, razume? E, takve sam ljude pravio da budu manekeni. Jer ispirao sam i mozak, ne valja to ko što njoj kažem, ko što ovo. Ti ako prihvatiš, prihvatiš. A ko je to život? Ti sad meni dođeš i pričaš kako si u Mrduši Donjoj pevala tamo i vatko te neke deda za dupe, pila si vinjak i nosila cipele sa buvljaka. Ja kažem, dobra, možemo nešto drugo. Aj sad, Kristijan Lubotin, pa da idemo u Saint-Tropez, onako, čisto radi promene. I onda kulturološki sok, je li ovo papagaj, a je li ovo raža, znaš. I onda nas, moraš malo da se osvestiš kroz živo. I onda kad ja pričam te priče, kad je meni Bora Bora, oni kažu Tora Bora, kod Bin Ladena, kao, bio je kod Tore Bore, znaš. Pa vi ne znate gdje je Tora Bora, a gdje je Bora Bora. Bora Bora je to, da sam gledao tulpe Kim Kardashian i kažem, pa šta je ovo? Filer i celulit, pomišljam. Mene nije radila. Jer sam imao pored mene Sheryl Stone, moju ženu. S kojom sam mogao 9 sati da vodim seks i da vrišti tamo po onim bungalovima i da uživamo. I da se oni žale tamo da neki European par pravi haos. Normalno, ova jaše nestaje. E pa ja ću da te uznemiravam, a ti budi kuljac Kardashian, razumeš? Normalno, jebo ti kanje vest, majke. Takvi klocari. A ne, svet je tako izobličan. Sistem vrednosti je takav da možemo od najgoreg neče kao da, ali je to neki vakum oko njih i to nije, srž nije takva. Prošlost nije takva i ti, te osobe nisu takve. Dobro. Dobili su šansu. Da, vrlo si motivacijon, vrlo si, tu je srednje ime, pritisak, valja izdržati to. Kako, sad šuti, molim, kako i ovo izdržavaš. Sigurno na stranu. Sad malo ste ovo tamo, ali uvijek on siguran, jer sam siguran, poznavajući ga da nema, a što ovo, a što ovako. Mislim, neke stvari ne trebaš govoriti koje su. Je li osjetiš, vidiš, ono, je li ima on, svaku svoju priču potkrijepi. Ne ovo, zato što se njemu sviđa, već zato što je dobro, zato, zato i zato, argumentuje. Pa, vidi, baš u zadruži smo... Kako izdržati? On je jak karakter, dominantan. Jako je. Ti momenti sreće ne traju dugo, ali ako 10 minuta traje, meni je to pakleno. I jako je teško i naporno. I u principu, ja sam takva ceo život da kad krenu i moji pre, kad krenu da mi popuju, ja se samo okrenem, ja ne mogu da trpim i ne želim da slušam i ono odbijam. I onda, a što se okrećeš, a ne može? I onda ne, moraš da ga slušaš, znači ne možeš da ga nikako eskiviraš. Jako je naporno, jako je teško. Kažem, u zadruzi kad smo bili, imao je taj jedan moment gdje mi je pa jedno sat vremena držao predavanje, ali je to bilo toliko oštro gdje je rekao stvari koje imaju smisla, ali ih je nadogradio milion puta i jako je bilo teško za slušanje. I uvrede, pritom i sve ostalo. Međutim, negdje me za stvarno moje loše postupke resetovao me negdje. Dobro, ali u principu vidiš benefite od svog tog razgovora. Da, to sam htjela da kažem. Međutim, problem sa njim je što ja kažem, ok, resetova sam, ajde jedan dan pridike, ajde drugi dan, ajde treći dan, kada je trebalo 20 dana, već me ono smorilo. Tako da negdje, od kad smo izašli, imala sam jedno to, kad smo tek izašli, pričali smo jednu sat i po dva. Ali te nisam forto. Nego sam samo peglao onako. Znam se kad bi on povukao, pa bez nje nema priče, njamanja. Uglavnom, to ono što sam ja rekla, stvarno jeste. On
kad je u dobroj fazi, to je najbolji čovjek na svetu i nema tu šta. I najinteresantniji, sa njim nikad nije dosadno i mogu, ne znam, i da ga slušam satima i sve to. A kad je loš, ne postoji gori čovjek. Znači, toliko pogan jezik, ja to nisam u životu ni čula ni vidjela. Prosto svaki put pomislim, pa pljunut ćemo se na ulici sutra kad se sretnemo posle ovoga, nema šanse, znaš. Da, da. Kako jesi gladna? Mrtvo gladna. Normalno. Ovo je to, prihvatiš. Specifikum, da. Znaš šta, to dolazi iz nekog vojničkog života. Ja sam naučio hijerarhija šta znači. Stavim na vagu, znaš, da li je vredno. Jer ja ne mogu da kažem Bogom sam dan i ja sam na vrhu. I ako smatram u mom životu da ne može niko sa mnom da priča, sem onako kako treba da priča. I ni gore, ni dole, ni najmanje. Ali sam naučio u životu, ti si sad ovdje voditelj. Ako mi kaže, stani malo, ja se učutim i ispoštujem to. Jer sad u ovom situaciji ti si veći od mene. Barem u ovom prostoru. Mislim, nema veze. Ne treba da preteruješ, ali sam svestan toga i treba tu da stojim. Sad ja mogu da budem banalan, bezobrazan i bezobziran. Pa da ja kao tu ovdje tebi dramim ludilo i da svi kažu, vidi ga, ljak se nije ispoštovo čoveka, ipak je to njegovo radno mjesto. Ali ja sam tu hijerarhiju i onda me sasluša. Jel imam šta da ti kažem? Možda sam ti naporan, možda sam surovo iskren, ali ba to. To je životno iskustvo. Jer ja to oni što su... Pre 35 godina sam prošao. Znači, ponavljam gradivo. Jer svaka nova likuša i lik i onda ja ponavljam to gradivo. Malo ti je bio problem. Jer ja sam to prošao. Ajde, ostani mi to. Malo je razlika u godinama možda, pa onda... Da, nešto novog. Samo su brzaj. Možda malo razlika u godinama, pa onda... Ne, Ezi, koliko je tebi? 23, 24 punim augustu. Pa dobro, što? Hajde, bogat, stari ja se od njega i od mene. Da, nikad ovaj, ne. Da me teka ko mogu, da. Da me pitaju kao za razliku godina, ma kažem... U decembru puri 14, lagano ulazim u magareće godine. E, vidi ovako, tebi se sestra zove Kristina. Jest. Imao si neke djevojke, nisi nikak tio. U, brate, znaš kakav ti je osjećaj. Evo, kazat ću ti jednu jako zajebanu priču, možda će izgledati ljudima ono, ovo je kreten. Sanjam u ćeliji, posle 2 godine i 9 meseci, u totalne izolacije, izubio sam neke stražare, neke načelnike i dali su mi totalne zike s fafarom, ili teška izolacija što je zakonom zabranjeno da se da maloletnom licu. Ja sam uvek bio poseban. To je soba bez štampe, bez šetnja ide na krovu, ne dole na zemlji. Maskirani svi komandiri da ne možeš da ih vidiš. Idem liftom, ruke i noge mi vezuju kroz vrata, onda se otvaraju na daljinske vrata. Ja pratim žuta linija, zelena linija i bela linija. Jedna je za šetnju, jedna je za kantinu i jedna je negde sa strane. Razumeš ima to kad ideš po... Ja sam bio po tim tretmanom i 2 godine i 9 meseci, ja ne znam gde. Nemam Danijelu, nemam Kristinu, nemam Mimu, Kiću, ja nemam nikoga. Niko ne može da mi piše, nikom ne... Ja ne znam šta se deša. To je 91. 92. Slušaj sad ovo. Sanjam u snu da spavam sa rođenom sestrom. I da završavam u nju. I ona ujutru kaže meni, brate, aj što si sve ovo uradio? Ja ću se ubiti. Nego kaže, ja sam trudna, ja moram da se ubijem. Ja ludim u sobi, plakar, čupam, razbijam kamere, plafon, oni ulaze. Beton injekcija ludaku, odmah u vrat ide injekcija, nema to kod Nemaca, da se on s tobom svađa i prepira. Odmah ide za ludaka ludačka košulja i injekcija u vrat. Probudim se ja posle 2 dana i kažem ovako, što si to uradio? Ja kažem, molim vas, sanio sam taj i taj san. Ja mislim da je moja sestra mrtva ili nešto se desilo. Evo, to je nenormalno da sanjate tako nešto. Čoveče, ja zovem petak 13. Jun ili jul, slagaću, to nije rak u horoskopu, nije na srednji sin od moje. I ja zovljam kući i oni kažu, pa gde si pobogu dete, Kijeva se drhti i vrišti na telefon. A to mi odobrava pop iz katoličke crkve kao, ajde da napravimo ustupak jednom u životu da možeš ti to... E, oni nisu mogli sa mnom živjeti. Ja sam rekao, tući ću ćeliju dok ne razbijam zidove, svaku ćeliju ću da ne molim. Seći ću se non-stop dok mi ne date poziv. Oni videli da sam ja nenormalno. Da ću ja da istrajem u tome. Nisam hteo 11 dana da jedem i da pijem. Davali mi infuziju na silu, vezivali me.
I onda su rekli, ajde, dajmo taj telefon. Ja nazovem i kaže moja majka tog trenutka, kaže, Kristini se rodio sin i dala je tvoje ime njemu. Na petak 13. Ja, znaš, nešto mi je san rekao. Rekao je da mi... Ali je meni bio taj osjećaj odvratan, abnormalan, protivbludni inces, sanjate, opterećeni ste 2 godine, 9 meseci, niste nikog videli. Meni majke kad je došla u posetu, posle 3 godine, ja, ej, mama, gdje si, šta ima? Ona kaže, što se dere, sin? Čujem te dobro. A ja nemam osjećaj da li mene neko čuje. Da. Jer stanem posle 10 dana i kažem, alo, je li ima ovdje nekoga? Hoću da čujem kašu. Da. Korake. Nemac te stavi u vakuum sobu. I on te muči psihički. Kod njega nema fizike. Niko te ovako ne djeva. Samo kažu, Hrvan Golubović, bitiš. Izvolite. I kad ti zatvori, ovako otvori sobu i kaže, vidite ovaj ključ. On više ne postoji. Mi ga kažu, sad da bacamo. Zaboravi, kaže, sve. Ovo je tvoj svet. I onda, znate, ja uzmem ovu slamčicu, jer nemam olovku. I ja crtam vodom ono što hoću. Ja se oslobađam, ja otvaram tu rupu u najgore trenutku svog života. Kad ste nemoćni u svemu, ja pravim moć. Otvaram prozor i crtam po ceo dan vodom na jednom pleksiglasnom stolu. I oni snimaju, ja vidim kamera kako zoomira. Posle 2 meseca dolazi čovjek zadužen za te stvari. Kaže, hoćeš da crtaš nešto? Ja kažem da. Samo vidiš uveč ovako paleta, tempera i 2 četkice. Ja kažem, a to je način. Sad vas ja karam. Ja na zidu, Svetu Petku, ovako, veliko oko u piramidi i pustim zrake na dole ka mom krevetu. Oni dođu, kaže, izbacite ga u sobu u drugu, a kaže, plastificirajte ovaj zid. I vidim razliku naspram CZ-a, gdje sam ja to isto uradio Svetog Nikolu sa jezerom, brodom, onom knjigom, radi u prirodnoj veličini, a dođe ove naše komunjere, kaže, prefarbaj ovo, ko ti je rekao da crtaš po zidu? Kao, znaš da ovo može dobije samicu mjesec dana? Ja kažem, što za, nije lepo ovo. Da bude bolje to na zidu nego beli, čuvaj mi sina, a žena mu se pegla skupi. E, i onda ja kažem, za nije bolje ovo, razumeš mi, da bude na zidu? A da mi reci, dobro, ovdje odvuče nas u to, ne dao Bog nikome. Ja bi se ubio, jednom sam išao u Sremsku Mitrovicu, tamo ono godičnica, pa za raj. Ma jes, kurac koji ja bi iskrvario na naplatu. Ja u Sremsku Mitrovicu nikad nisam zvao. Je li Andrija izašao, Draško, malo se prizvao? Jeste, davno. Dobro, slišaj me, onaj... I Kristina, nisi htio nikad s Kristinom da ti djevojka bude i Kristina? Ne bre, posle, generalno, posle tog sna i ovo, imao sam priliku i u Norveškoj sam bio, tamo svaka treća je Kristina i Kristijan. Ja. U Norveškoj, majke mi, najviše ima i ulica i trgova, sve Kristijan, Kristijanija, Kristofer, Edi. I ne može Kristina, i dođe Kristina. Dođe Kristina, razumeš ima. Kako je zoveš? Prvo što sam joj rekao, zove se kao moja sestra. Mislim, ja sam gledao na nju i izgledom i ovako ponašanjem, totalno averzično, mislim. Da. Flat line, ono, kao, znaš. Valjka pe i... A kako je zoveš? Kako? Pa prevaljka, jebote. Ne to, nego ovo, to. Ne interesuje me, pogotovo joj se zove Kristina, za mi se poljubim djevojku, zove se Kristina, ljubim sestru. Pitate maca kako me zoveš? A, sad je zovem Kina. Kad sam ja rekao moje sestri prvi put Kina u nekom 3., 4. razredu, ona me je pitala zašto sam Kina. Ja kažem, zato što si jaka i velika kao Kina. Misleći na zemlju Kinu. I smatrao sam uvek tu žutu rasu superiornom, njihovu kulturu i sve to. Oni su mi ono neki reper za postojanje na svetu i kako se radi i kako se razmišlja i njihov stil života. Pa tako sam i svoj sestri. I Kina, i sad je ona Kina. Jednostavno, po Kristina zove me, ej Kina, daj mi ovo. Zvao sam je Kika i zvao sam je Braze zbog guzice što ima ove tvrde velike. I onda ja kao Brazilka, znaš, tamo kad sam bio Rio de Janeiro,
brate, basket lopte. Nećemo sad predavamo Rio de Janeiro. Dobro, basket lopte i onda sam zapamtio tako nešto. Olimpijski gužav, jedne u riječi. Da. Gluteus. Muskulus i gluteus. Dobro, hoćemo ono muziku, koliko imam vremena? Ja moram zaključiti. Ne, dobro, onda neće, jebao muziku. Onda vidim, ajmo. Šta mislite ovi sad što su ostali super finalisti ili kako se već zovu? Ti si bio posvima pobjednik ovo i desio se to što se desio. Ja sam za malu misicu i za čorbu. Znači, mala misica zato što nema krov nad glavom, opet čorba. Ima, ispravila se. Ne, dobro, sa tatom, mamom, bratom i salatom. To je... Ajmo, živimo svi u 70 kvadrata. Njegova Visus, TNT grupa. Cvećera u Njorku. Ali ti kažem, ako hoćeš realno, ona nema egzistenciju, bori se kako tako, to bi joj bio postrek i bilo bi u pravom pravcu. I čorba. Čorba bi uzeo novac, i iskoristio bi za noževe, daske za sečenje, neki biznis koji je real. Zaboravi ga. I zato što ono pa Brulus i što je dao tom realitiju od A do Š sve što je trebalo. A ovi foliranti i ovo, to nikako niko nije zaslužio tamo. Izuzmem sebe, ja sam za njih... Ne, ti si bio apsolutni favorit, da nemamo šta pričati. Nema šta, to... Dobro, ali za sad jedno ti dvoje tebi bila ono. Naravno, njoj iz neke vrste sažaljenja prema njenom teškom životu i što ona tu kuću na modeling i ovo mora da napravi, mora ona da prođe pored devojaka koje su za nju overdrive, znači pod ručnom je prolaze. Po tebi koje? Pa ja sam negdje recimo više za Stefana Karića recimo nego za Jovanu, zato što se ovaj... Prema meni i prema Kristijanu baš onako postavio se baš ortački, baš dečko. To je neko patriot glasanje. Da, ako gledamo u tom smislu. Stevke je i sređen i on je... Dobro, dečko ima i kodeks od oca i ovo i sve. Baš mi je pokazao neko i poštovanje, nešto što sam vidjela isključivo oko starih ljudi, znači kod njegove generacije negdje nisam. Pogotovo je to u poređenju sa Čorbom koji je njemu najbolji prijatelj. Stefan se tekako postavio. Znači, baš ima to, jel ti treba, jesi gladna, jesi žedna, što redko koja ima tamo pogotovo. Mislite kako ovo, kako drugi reaguju, šta mi... Ja nekako mislim, Nadica mi je ko Miloš Bojanić. Dobro, bilo je pitanje koga bih volala. Da, što je tamo? Dobro je ona ujeda, ništa, lagano. Baš mislim i realitu treba ljudi koji su iritantni, ali ajde, šta bih ja volala ko da pobedi? To bi bio Stefan Karić. Recimo, ja sam dobra i sa Paolo, volim tu njenu energiju, živa i okej. Napravila dobro za njega, ne za njega, je katastrofa. Ne voli, ali prema meni pokazala se odmah kao ortak, prema meni. A Kenan, on ipak najviše uradio u ovoj zadruži. Da, jako je. Samo da se manje svađa. Kenan fikus. Samo da se manje svađa. Kenan mora fikus da se to vjeruje umjesto onog tribala. Da. Daj, nemoj zezati. Je li moguće da mi on... Pa moguće, zamisli sad ja stojim pored nje i ti joj se brecaš u usta i psuješ joj majku i jebeš joj usta, a ja vičem Real da sedi dole. Da tebi vadim oči s ovom slamčicom. Ja ako ne mogu da te bijem, bre čoveče, a delim mu ja budžet i kažem... Najnormalnije je da te ubijem. Za ono što mi govoriš. Da. A ja... I su imali seks unutra? Ma kakav seks? Pa moguće tamo ono mrljavne... Ja za... Znaš koji seks ja zovem? Ono... Zguza, ovako nešto. Ono... Dobro, ajde. I cu. Nema cu. Razvališ. Odradiš, brate, da puca sve, da padaju ove lampe gore, da pucaju stolovi, to je seks. El je beš, el ne je beš. Tako je. Nema mrljavljenje. Ovo, da se ne vidi, ja. Pa ne, ovo je samo, pa imali smo seks. Samo da bi bila tema, da ipak nisu ni oni šmo. Dobro, nije baš najbolje nego što smo mi radili. Rijalda ti je samo na točak, to ti je zujalica. Imaš zujalicu, imaš Harle Davidson, imaš skutere, razumeš mi? Dobro. Rijalda je zujalica. Ona ti je 1200-600 kubika pa na gore. Znači nju moraš vum, pa kvačelo, pa je digneš na točak, pa onda vum, pa drugi motor da udari u nju, pa onda 2:1, 3:1, zvezde. Normal, i to, hvala Bog, sve kako je. Golden i sve ide. I noge u frižider, na kraju za njegovu. Pa znaš, valjda, pa to je. I sada dođe jedan flegma koji, bio zemljotres u Tokiju, umrlo milion ljudi.
jel? I kao namesti brk. Čekaj bre, sine, umrli su ljudi. Godzilla, Godzilla izašla iz mora i srušila Tokio. A, kaže, a to je onaj gušter, onaj praistorijski, je ta. A, ja. E, to je ta reakcija. Dobre. E, sad sam misli, ljubav, seks, ovo ono. I pitaju ga u Amidži... Pa dobro, ispod mira sto žavala, vi rekli ste, nemoj da sudiš ja, knjizi po koje. Ajde, ja, njemu da damo nitro, ono, kao da. Moćni i ludi, one, ono... Nitro. Furious and quick. Ja mislim da ne bi mogli da ga upalimo. Šta može da ure... Ja gledam tako, jer imaš glas i stas i stav, jer ga nemaš. Ne mogu ja da budem ne ja 10 meseci, ja ne mogu to 15 minuta. Ma ja, ja. Alfa ne može 15 minuta da ne pokaže da je alfa. Kad su mi rekli zašto lanci, zašto šljašteće, pa da se vidi da je Versace, da se vidi da je pet glava. Da se vidi da sam boga, da vidi da sam... Normalno. Ako ja ovaj ofarbam u crno i piše diskretno Versace, onda sam, el nešto, uvijam el nešto, onda nisam u tome, onda nemoj da nosiš Versace. Onda odeš u Zaru i kupiš za 1000 dinara. Dobro, kaš mi patike te vratiti, i taj šorc mi mogu... Kad ti ovaj vraćaš meni majicu, Maci. Evo, ajmo se mijenja. Da ti, Milan Milošević, volite te šifre, znaš. Nemo, ništa. Ja i Milan, jel? Da, ti ideš na moju tušu. Normalno. Volite, brat. Kraj emisije javljaju mi Kristina, Kristijan, vidim naši gosti. Evo samo da je poljubim za kraj. Ajmo, ovo za svjetski dan poljubca. Volim vas, drago im da ste mi došli. Hvala, ti me uvek inspirišeš. Volite, brat, normalno. Kako drugačije? Sa tobom su emisije kao neko pozorište u kući. Zaista, drago mi je što se nas pozvao u emisiju. Ljubite, brate, evo da ustanem da vas pozdravim. Ajde, ljubite, brate. Ćao, to je bilo sve za danas. Tri put po šiptarskim. Kiki, ljubite, brate, vidimo se. Ćao, čao. Hvala vam, gledali ste još jedan Zornjak. Ja odoh ovo, promijeniti led, vidimo se sutra. Adio vam, čao vam.